Biće ovo poseban datum u beogradskom životu, 9. novembar i dakle koncert iza horizonta. Čitav projekat koji podrazumeva i određeni film koji se snima na ovu temu, na temu života i rada Laze Ristovskog. Sa nama je Sandra Ristovski koja je njegova ćerka i pričat ćemo dakle, o Lazi, sećati se nekih lepih stvari, ali i predstaviti vam šta je ono što možete da očekujete u okviru ovog koncerta i filma. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našla, dobar dan. Dakle, postaviti pitanje kako je došlo do realizacije ove čitave ideje, nekako se čini stereotipno, ali opet moram da vas pitam. Dakle, kako je krenula čitava priča, ideja, želja? Pa negde, eto, pokretači svega toga smo moj suprug Ivan Grlić i ja. Već par godina unazad mi pričamo o tome kako bi trebalo nešto da uradimo. E sad Ivan je imao neke probice na tu temu, radio je već Lali Kovačevo, Maniše Draskoči, ali to je nekako bilo puno manje. Ali negde u stvari da nije bilo toga mi ne bi mogli uopšte da imamo hrabrosti da uđemo u sve to potpuno sami. Znači bez menadžera, bez ikoga, nas Čak dvoje i za onako koncert, ili tako? i koncert i film, sve onako kao dva ludaka. I onako naši ti neki dobronamerni u stvari prijatelji su bili u fazonu kao pa da li ste vi sigurni, pa da li vi to možete. Mi smo onako rekli mi to možemo. Sjeli smo sa Sašom Loknerom i popričali i u stvari, eto, tad smo odlučili. To je bilo negde u oktobru prošle godine i od tada se bavimo samo tim. I kako idu ti koraci? Dakle, koliko je teško? Kakve su prepreke stajale ili ne na tom putu? Pa, mislim, teško jeste, potpuno je sumanuto da, ono, mi smo slobodni umetnici i kao, ajde, mi se odjednom bavimo Da. nekim skupljanjem novca za to, juranjem sponzora, pisanjem projekata, ali nekako sada kada pogledam, valjda što nam je želja bila tolika i što nam je stvarno srce onako čisto 100%, Otvarala nismo, su se vrata i sama putevi, su se da. vrata otvarala, dolazili su nam pravi ljudi. Nekako moj utisak da je on bio potpuno zaboravljen. I u stvari nije to baš tako, zato što sada vidim da su ljudi neki spremni da pomognu, tu su, našli su nam se. Znači, samo je trebalo neko da ih čačne, eto. Da. Ja Da. sam ih čačnula. Lepo. Poslednje godine njegovog života pričalo se, govorkalo se po gradu kako je i tada bio zaboravljen u svoj toj muci i bolesti. Je li zaista tako bilo ili su to samo bili tračevi koji su hololi? Pa ljudi svašta pričaju. Ljudi koji su ga stvarno voljeli su bili uz njega. Nekako oni kada je otišao, otišao je okružen ljubavlju. Mi smo bili tu, mama, ja, moj sin, prijatelji tu. Nekako čak i ti njegovi posljednji dani nisu bili onako teški i mučni kao što su u stvari kada se bolest uvuče u kuću, to je svima onako noćna mora. E sad, on je bio toliko vedrog duha da ja sam se nadala do posljednjeg trenutka da će on da se oporavi. Nekako nije to baš bilo toliko strašno. Da, On je da. radio do posljednjeg dana, spremao je taj svoj album Drvo života koji je posthumno izašao, kog nekako nije ni bilo tu. I negde u stvari zato što je sve to tako prošlo negde nešto mi je falilo u stvari. I sada, eto, mislim da ćemo ljude stvarno podsjetiti onako na jedan divan način, emotivan. Da. Negde ćemo u stvari slaviti njegov život i njegovu muziku. I velika imena sa kojima je sarađivao, za koje je pisao, su se odazvala pozivu. Da. I dakle, videli smo koji je to spisak i kakvi su to umetnici. Kako su oni reagovali na sam poziv? Pa isto je bilo ono, jeste vi sigurni, jeste vi normalni? Ali, naravno, Goran Bregović nam je rekao odmah, ja sam tu, tad i tad. Mi smo po njemu i zakazali datum. Naravno, Kepa i Zoran i Smaka. Dobro, sa njima smo inače u kontaktu često. Isto nisu uopšte postavljali pitanje. Kiki, Neverne bebe, Milan isto rekao šta god treba, tu sam. Nekako, eto, otvarala su se vrata i Da. došli smo do toga. Sakupili smo arhivski materijal i fotografije Zoran Trbović, koji je u stvari njegov drug iz vojske, koji ga je slikao u nekim potpuno neverovatnim situacijama. Eto, isto nam se našao da on fotografije. Ivan je snimio i tog nekog umetničkog materijala, onako, hemo da njegovog smo nosili po Beogradu, nas dvoje i deca. Smo išli, nosili, snimali i stvarno, onako, mogu da obećam posetiocima koncerta onako nešto što do sada nisu videli na ovim Hoće prostorima. li sam film biti prikazan u okviru koncerta ili ne? Ne, kadrovi sa koncerta, u stvari
U filmu će se naći delovi koncerta. I negde smo planirali premijeru filma za sledeću godinu. Tu nam je negde Darko Bajić, Lazar Istovski glumac. Isto su nam seto iz tog filmskog sveta ljudi. Nekako ja sad, u stvari upoznajem svog oca sad onako u potpuno nekom drugom svetlu. Negde ti njegovi prijatelji... Šta upoznajete? Šta saznajete? Pa, ono što je meni fascinantno je u stvari koliko je on bio veliki i koliko je bio negde u tom svetu umetnosti bitan. Ja to dok je bio živ... Koliko ste vi imali godine kada je on preminuo? Pa nisam ja bila tako mala, ja sam imala 30. Ali on je mene za uvek bio tata. Ja sam bila njegovo dete i to je uvek bio samo taj odnos. I dete, uvijek dete i osjeća se odnosno na roditelje. Jeste, on je bio moj tato, nekako super je ta njegova muzika, meni bila lepo je to. Ali u stvari, tek kad je otišao, ja sam počela to da slušam, da bih ga vratila. I onako kad čujem, meni imam neki utisak da je on tu blizu mene. I onda sam ja krenula stvarno da istražujem i vidim koliko je bio veliki. Kako objašnjavate taj vedar i optimističan duh Lazara Istovskog u trenutku kada su dani na neki način odbrani? Pa ne znam šta, on je uvek bio takav. On je, ono što u stvari ja pamtim sada, to je taj njegov osmeh. On nikad nije bio ljut, nikad nije bio neraspoložen, mračan. Za umetnike važi da umeju da budu nekako čudljivi. U fazama. Ne, on nije imao faze, on je uvek bio dobro raspoložen. I uvek je, on je radio do poslednjeg dana. Ja mislim u stvari da je njega ta muzika držala u tom raspoloženju i u tim trenucima teške bolesti. Da je zanemarivao to, nego je stavljao u stvari akcenat na ono što je njemu bilo važno, a to je ta muzika. Da. Šta kažu ljudi sa kojima sada razgovarate, koji su sarađivali sa njima? Kažete da ga poznajete iz ugla, dakle, ćerke koja voli svoga oca. A šta kažu saradnici? Dakle, šta je ono što saznajete? Pa kažem ono što je meni potpuno neverovatno, da su se svi oni njemu negde divili. Darko Bajić je meni rekao da je imao utisak kada sa Lazom priča da mu neko veliki posvećuje vreme. Mislim, meni je Darko Bajić stvarno onako jedan izuzetan umetnik i potpuno mi je fascinantno. I ume lepo da priča i da baš objasni ono što osjeća. Da, ali neko ko je takva veličina o mom tati. Eto, ima takvo mišljenje. I tati je bio jako duhovit i onda priča mi neke silne anegdote, nešto, zajedno se smijemo sada tome i mnogo mi je lepo u stvari što ga oživljavamo na taj način. Kada govorimo o filmu, kažete sljedeće godine će biti prikazan, to je dokumentarni film, ali tako, o njegovom životu, radu? Jeste, dokumentarni film. Režiju radi moj suprug, znači Ivan Grlić, naravno pod budnim okom Darka Bajića. Ali negde smo u stvari hteli da svaki kadar tog filma liči na Ivanove fotografije. Pošto su onako, on zaista nije što mi je muž, on zaista ima nekako nešto posebno ima njegove fotografije. I gledamo da obuhvatimo ceo njegov život. Hoće li saradnici govoriti u tom filmu? Koga ste snimili? Pa snimili smo, da. Snimili smo do sada, boga mi, i Bokija Miloševića, Zorana Ikepu, Milana Đurđevića, Aleksandra Loknera i onako Kike, njegovog druga iz grupe Bezimeni. Isto sam saznala neke stvari. To mu je prvi tako veliki prijatelj iz najranijeg detinjstva. Veliku važnost ćemo dati tim nekim vezujućim kadrovima. Tako da smo tog tatinog Hemonda čuvenog, Mikicu, nosili po gradu, snimali. I negdje vidim da se on provlači kao neki lajtmotiv celog filma. Dobro, dakle 9. pozivamo sve Beograđane i ljude van Beograda da dođu i da čuju sve ono na neki način što je stvarao Lazar Istovski. A šta su vaše želje za to veče? Rekli ste dakle da ga negde vratimo, da negde osjetimo tu energiju, ali kako vi zamišljate to veče? Ja potpuno imam to sve, ja to sve vidim. Kao da mi se dešava pred očima. I ja sam čak i sanjala njega kako mi kaže da će biti na tom koncertu. I tako ja to doživljavam kao nešto potpuno onako što se normalno i sa nekom lakoćom dešava. I stvarno mislim da će, znam da će biti jako emotivno. I sve što je važno, mnogo vremena smo posvetili i biranju repertoara i cijelom tom planiranju. Tako da smo stvarno lepo izrežirali ceo koncert. Imaćemo
taj neki bend koji će u stvari biti bend domaćin. Oni su Gisma Yes i Sloba Dragović nam radi onako sve aranžmane i priprema tako da gosti mogu da dođu i da uživaju. Meni je Goran Bregović rekao ja hoću da dođem da uživam. I stvarno mislim da će biti mnogo lepo. Zaista će biti veče za pamćenje i veče velikog sećanja i, kako da kažemo, podsjećanja na ljude kojih više nema, da se na ovakav način, ovo može biti jako dobar primer, dakle za druge neke ljude kojih više nema, da se njihovi najmiliji sete. Jeste, mi smo čak i decu uključili, tako da će i oni negdje da budu deo svega toga. I zaista znam. Samo da ja izdržim da ne plačem mnogo. Sam da još samo za sam kraj ovog razgovora, prva stvar, možda i najvažnija koja vam padne na pamet kada kažete Lazino ime da vas je naučio? Da budem skromna. Da, to je to. I dobro vas je naučio. Hvala. Hvala puno i vidjet ćemo se i do 9. ali svakako 9. u Sava centru. Hvala vam puno.